Nastavljamo jutarnji program. Marijan Rističević. Marijan, nije valjda si i ti optužen da stojiš iza ove pobune kamionđija? Da ima takvih. Ove, o, traktorista. Ja sam bio protiv i ranije. Čekaj, ranije da si, da si ti ubačen u Srpsku naprednu stranku, a da radiš, ne znam za koga. Ne znam ko je to vama rekao, ali ja nemam nikakve... Meni sve javljaju takve stvari. Ja nemam nikakve veze sa tim protestima, jedino što sam protiv protesta i protiv blokade. Imate Ustav, član 39, koji jemči slobodu kretanja. Imate krivični zakon koji u članu 133 kaže sledeće. Da ko sprečava slobodu kretanja, bit će kažnjen zatvorskom kaznom od godinu dana. Dakle, moć države da sprovodi zakone čini državu. Ali ti vidiš da se u oči izbora spremaju blokade Srbije. Da, ja sam već rekao da su protesti političke prirode. Ne treba bolji dokaz da ide Ćorović. Šta piše? Da, evo, ovdje piše... Jurićemo ih po njivama. Jurićemo ih. Ona ima problem sa čvi, gleda nešto. Jurićemo ih po njivama. Neće samo da bacaju u reku. Gospođa Ida u proleće, ako mu bude dostupna. Znači, neće da jure samo po Knez Mihajlo, nego i po njivama. Ne, sad neće da nas bacaju samo u Dunav. Sad ne znam, valjda će da i po njivama to rade. To je... Kako je još to fotografija imaš? To je dokaz da su protesti političke prirode. E sad ovako da... Vezano za te proteste, da kažem da se ne radi o protestu. Država nije poslodavac nama poljoprivrednici. Znači, poljoprivreda je izložena tržištu i država samo podstica ima časti poljoprivrednu proizvodnju, odnosno poljoprivredne proizvođače. Ali u principu država nije poslodavac, niti jedini kupac. Ona kupuje samo za robne rezerve u pojedinim situacijama. Uvek plaća više nego tržišna cena. Ovo vam je 2012. godina protest u martu mesecu. Dakle, tu vidite da su samo, nema blokade puta, već su tu negde po jednoj saobraćajnoj traci i odmah se tu našla i policija Tadićeva tada ili državna nebitno, razumeš, koja je pratila da putevi ne budu skroz blokirani. I ovde, kao što vidite, svi oselovi traktori su stari negde 10-15 godina i njihova cena negdje bila oko 5000 evra. Dakle, to je 2012. godine. Znači, mehanizacija, podsticaji su bili u tom trenutku negdje 186 miliona evra. Sada su, agrarni budžet, sad milijardu evra. Ovo je taj protest koji je bio tada 2012. A ovo je protest prošle godine i ove godine. 500.000, to je John Deere. Kaže, proizvođači hrane su gladni. Gladni. Svi nekako mi zaobljeni, ovi moje kolege poljoprivrednici, svi mi nekako malo zaobljeni. Ne ideju baš kao da su gladni. Ali ova mašina pored je od preko 200.000 evra. Znači, ove su bile 5.000 evra, to pokazuje odnos države 2012. godine, a ovo su vaši novci, dragi moji građani, koji su delimično kroz podsticaje ušli u mehanizaciju poljoprivrednika i piše lepo na njihovom mestu, ja bi doterao nekog starog Rusa ili IMT-a, ali su oni za svaki slučaj da budu reprezentativni kao... Čekaj, ti si u Zmaju. Proizvođači hrane su gladni, pored njih je mašina od 200.000. Jesi radi u Zmaju ili u IMT-u? Ovo su tri traktora u Novom Sadu koja su blokirala put, dakle, glavne saobraćajnice i trgove. Ovi traktori su negdje ova tri komada, vidim da volite da zoomirate, ova tri... Tri traktora su vredna... Samo nemojte pomirati levo desno, da bi kolega mogo... Ne, samo evo da vidim, ne, samo polako. Milijun evra. Dakle, oni su 5.000, a ova tri su milijun evra. Po 300.000. Marijane, dajte vi meni te slike. Evo još, evo i vama. Evo je vama fotografija. Ne može kolega da... Evo fotografija, evo, ovo vam je fotografija sada. A to ćete, dobro. Ovo vam je fotografija od traktora koji je 300.000 evra. Ovo su vam protesti sada i to je velika razlika i to pokazuje odnos države prema poljoprivrednicima zato što je meni drago na određen način što sada protestuju za razliku od 2012. na mašinama koje su vredne i po 200-300.000 evra. Evo je go ovde, to su fotografije. Čekaj, imaju traktori John Deere od 500.000. Ako laže Marijan Cenovnik, ne laže, kaže ovako,
traktor koji smo videli, ja mislim da je ovo godina proizvodnje 2022. 184.000 evra. Dakle, ne potpuno nov, 184.000 evra. Dok držim kameru. To, ovo vam je klas, njegova vrednost. Njegova vrednost je negde preko 200.000 evra, evo ga ovde vidite. Ovde je taj traktor koji je slikan pored ovih što su gladni. Ovo je traktor John Deere, čija je vrednost 309.000, ja sam pogrešio, evo, ovde pogledajte, 309.000. Dakle, takvi traktori se nalaze na blokadama i svaka čas postoje ljudi sa ostarelom mehanizacijom, to je sigurno, ali ovi glavni koje predvodi, znate koji ih predvodi? Čovek koji je zaposlen u gradskoj kući u Novom Sadu u javnom preduzeću. Je poljoprivrednik? Nije po zanimanju poljoprivrednik, ali kod nas izgleda, sve može. Čekaj, Marijane, tebe su hteli da nabede da ti nešto imaš ti. Još nešto da kažem. Po pitanju protesta, nigde u Evropi i svetu ne bi bilo dozvoljeno da blokiraju slobodu kretanja koja se jemči Ustavom i zakonima Republike Srbije. Ovo vam je, recimo, protest u Izraelu, blokade puta. Evo viš kako se to suzbija, odnosno kako se to rešava, kako se to rešava u svetu. Ovo vam je protest u Holandiji sa blokadom puteva. Evo, pogledajte kako se to rešava. Dobro, niko ne priželjkuje nasilje na ulicama. Niko ne priželjkuje nasilje, ali oni koji sprečavaju druge ljude da se slobodno kreću. To je nasilje, a ne stop nasilje. To je nasilje. A moram da vas pitam, malo pre na slogan. Dakle, to je sve u ime ono Srbija protiv nasilja. Dakle, blokirate druge ljude. Još nešto. Vi potrošači izdvajate, a ja sam sam i potrošač i proizvođač, dakle, svi koji kupujemo, izdvajamo određeni novac za postice. Evo vam Aidu Ćorović, evo Juriće nas po njivama. Juriće vas po njivama. Juriće vas po njivama. Dobro. Vi potrošači izdvajate određeni... Vi potrošači u Srbiji izdvajate određeni novac za podsticaje. Podsticaje, podsticaje za proizvodnju. To nije utešna nagrada, niti samo socijalna mera. Ona se ponekad iz socijalnih razloga... Koga će juriti? Vas ili poljoprivrednike? Da ne, juriće me po njivama. Dobrodošlo u proliće kad daćemo emotiku i nije nikakav problem. Samom svojom pojavom ja i ona ćemo biti već korisni na njivama. Moram da vas pitam, malo pre onaj natpis, poljoprivrednici su gladi. Da li je to zloupotreba svakog poljoprivrednika koji se krvavo bori za svoj posao? Mi vrlo dobro znamo da položaj... To je zloupotreba potrošača, gospođe. Svih zajedno, zato što zaista postoje... Želimo da osporimo jednog trenutka bilo kog poljoprivrednika, od najmanjeg gazdinstva do velikih poljoprivrednih proizvođača koji tehnički stvarno imaju problem. Ovo što se piše, šta to govori, šta to znači, kakva je to poruka i ko zapravo ne može da ostvari svoja prava na kontu te politike koja se vodi, poljoprivrednici su gladni. Poruka je političke prirode, dakle ja sam to razumao. Ja sam bio protiv toga da se sporazum potpiše sa 7 udruženja koji su uglavnom politički protivnici i pripadaju političkim strankama. Ja sam još letos bio protiv toga da se to potpiše. Ja sam hteo da se sporazum napravi sa što više udruženja i da obuhvati i poljoprivrednike i udruženja o kojima ste mi govorili, pre svega mala poljoprivredna gazdinstva, zato što su oni na određen način čuvari teritorije, čuvari zemlje, a za mene je država kontrola na teritorijama i veoma su bitni da ostanu na teritorijama na kojoj da sada žive, recimo malinari. Imamo 1000 i nešto naseljenih mesta sa manje od 100 stanovnika i zato sam da se mala i srednja poljoprivredna gazdinstva maksimalno podrže da bi ostali na teritoriji koji trenutno žive. I ovi 500.000 stanovnika što smo izgubili u posljednjih 10 godina su verovatno, a veliki gradovi nisu izgubili, verovatno je to gubitak iz malih sredina. Ali da vam ja objasnim, podsticaj mora da bude u korist potrošača, a ne samo nas proizvođača, zato što vi imate pravo na dobru snabdevenost domaćim proizvodima, na prehrambenu sigurnost, kako to drugi kažu, i zato izdvajate novac i meni niko ne daje pravo da vas koji dajete novac blokiram i da vam sprečava slobodu kretanja. Znači, podsticaju se u korist potrošača i prerađivača. I sada ću vam objasniti koliko mi u stvari izdvajamo. Evropska unija na 10,4 miliona hektara, na 104 miliona hektara izdvaja 45 milijardi evra. To je nešto manje od 450 evra po hektaru. Mi u sistemu trenutno imamo manje od 2 miliona hektara, izdvajamo milijardu evra.
Što znači da u principu kada bi bila jedina mera hektari kao što je u Evropi, mi bi izdvajali malte ne više nego što izdvaja Evropska unija. Marijani, mi imamo profesionalne demonstrante. Ljudi isti su vođe i traktorđija. I koji prosipaju mleko. Da vodim ja emisiju. Prosipite malo i Marića, ne možete samo vi. Vi ste ga sad preterujete. Moram da vam kažem... Pa ne, ja hoću da kažem da nigde u Evropi nema premije za litar mleka 19 dinara, nigde u Evropi nema po grlu 40.000. U Evropi je prosječna... U Evropi je jedno grlo po hektaru. Dakle, Evropa ima na svaki hektar poljoprivrednih površina, ima jedno... jedno uslovno grlo. Mi imamo 0,3. Dakle, imamo 3 puta manje. Po meni treba spajati biljnu proizvodnju i to je put. Znači, treba da prepišemo ono što radi Danska, Holandija, da spojimo hektare i uslovna grla i prerađivačku industriju. Dakle, da biljna proizvodnja koju mi sad trenutno subvencionišemo, uglavnom je biljna proizvodnja, ona nema nekog smisla ukoliko nema stočarstva i prerađivačke industrije. Da vam to pokažem na primjeru, recimo mi kroz proizvodnju kukuruza i pšenice zaradimo maksimal, odnosno bruto prihod nam je 1000 do 1500 evra. Ukoliko bi te žitarice prošle kroz stočarstvo, naš prihod bi bio 5000 evra, prerađivačka industrija bi to od 5000 pravila 10000, znači u tom trenutku vi imate veći bruto domaći proizvod i kroz poreze imate više novca. Ali kod nas je uništena prerađivačka industrija, ko zna kako? Zato što nemamo stočarstvo. Stočarstvo je karika koja treba da spoji biljnu proizvodnju sa prerađivačkom industrijom. Pa ja sam pričao u vašoj emisiji da sam primio Kineze koji hoće od 350.000 tona kukuruza. Znači, to je 50.000 hektara, ukupan prihod nam je od toga negde 70 miliona evra, ali oni kroz preradu kukuruza hoće da od toga prave 1.200.000 tona uglja, hoće da prave milijardu. Dakle, oni postoji kroz prerađivačku industriju, može da se napravi prihod 10 i 20.000 evra po hektaru, što je u interesu i potrošača, što je u interesu i naše privrede, izvoze i tako dalje. U ovom trenutku finansirati isključivo biljnu proizvodnju, pa nismo mi Ukrajina, nemamo tako velike površine, je po meni... Ali, Marija, određeni promašaj. A jesi video šta je? To se najbolje oslikava u ovoj mali poljoprivredi. Na neke televizije koje imaju direktan prenos sa demonstracija ovih traktorista, tamo kažu država nama dužna. Eto, država nije kupac. Kaže, oni nama, kaže, nisu dali pre nekoliko godina da izvozimo kad je pšenica bila skupa, tad je bila... velika kriza, Srbija je snabdevala brašno ceo region i bilo je prirodno da se zaustavi... A mislite da su oni tada imali robu? Da smo mi poljoprivrednici imali tu robu? E sad je, kaže, problem, pojavila se ukrajinsko žito koje je jeftino... Oni traže da država plati, a traži berzanske cene. Kako to može? Ja spitam, a jesmo muzičari ili nismo muzičari? Dakle, ukoliko tražite da država plati, vi tražite onda intervenciju države, ali ne možete onda tražiti da se tržište uređuje preko berze. Znači, oni traže berzansku cenu i to im je ispunjeno, to su oni tražili. Imate zakon o robnoj berzi iz 2021. Imate zakon o javnim skladištima i čim oni traže futuresi, znate vi šta su futuresi? Koga? Futuresi, znate vi. Ne, izgleda moji poljoprivrednici znaju svi šta su futuresi. Oni traže futuresi, to je terminska prodaja, znači to je nekad smo, mi seljaci to zvali prodaja na zeleno, to je nešto slično. To znači vi sad ugovorite proizvodnju i naplatite nešto što će biti predviđanje berze za 2027. godinu i tako dalje. E sada zamislite, ja već vidim i kroz ova javna skladišta gde je bilo velikih špekulacija sa robnim zapisima i prevara, verovatno iza sem politikanata ima i nekih špekulanata koji stoje iza ovih protesta i koji trenutno se... E sad, oni hoće na ovim bonovima za gorivo da zarade. Ne, nisu bonovi. Oni hoće da kad dođu na pumpu da mogu da sipaju gorivo, što bi dovelo do šverca. Dakle, oni neće refakciju da su platili akcizu i da im se akciza vrati. Oni hoće da to slobodno sipaju. Znači oni dobijaju za 15 dana. A sad zamislite koji bi to šverc bio. Ima ljudi u Sremu koji ja znam, koji su napravili firme i kapitale na bonovima, dakle na tome da država nema kontrolu, da iskontroliše ovako. Imaju 100 litara po hektaru, imaju pravo da dobiju refakciju. Međutim, oni koliko ja vidim, sve što su pregovarali, ministarka im ispunila 95%.
Mi smo na odboru to podržali, mada smo imali rezervu gledano na sastav ovih udruženja koje su potpisalo taj sporazum. Imali smo neku vrstu rezerve, ali smo u principu podržali svaki dogovor između poljoprivrednih proizvođača i ministarstva. Ali mislimo da treba širi krug da učestvuju i stočari, marinari i da se napravi neki sveobuhvatni dogovor, što smo mi predložili da se reši kroz javno slušanje. Znate ko je bio protiv okupljanja svih udruženja? Ovih sedam. Znači, oni su uslovili, neće oni javno slušanje, oni hoće da naprave sporazum sa ministarstvom i očigledno da je to na određen način bila greška, jer se radilo o ljudima koji sam, vođama za koje sam video da su bili na listama opozicijnih stranaka i bilo je samo pitanje vremena kada će pokušati da iskoriste svoje stranke. Jel vidiš ti ovde koordinisanu akciju? Jel znate kod posticaja da se ovi domaći posticaji koje dajete vi kao potrošači iskoriste 120%? 120%. Znači, ukoliko odvojimo neki novac, uvek rebalansom budžeta dodajemo još. Znate li koliko iz IPARD-a, to su evropski novci koji su namenjeni našim poljoprivrednim proizvođačima, ali striktnu kontrolu. 50% je svega iskorišćeno, a tih sredstava su samo dve farme sagrađene, jer stočarstvo iziskuje da morate da budete u poslu svaki dan. Ovi poljoprivrednici koji protestuju su uglavnom sezonski poljoprivrednici. Ima li tu poljoprivrednika na tim protestima? Ne, naravno da ih ima. Ima. Naravno da ih ima. Ima ljudi koji su ugroženi. Dakle, u budućnosti treba voditi računa da se prebaci akcenat na stočarstvo, ne samo zbog većeg prihoda po... da vam objasnim, većeg prihoda po hektaru, zato što vi recimo možete uvezete meso i mleko, ali ne možete uvezete stajsko đubrivo i organsko đubrivo kojima treba zanavljati plodno zemljište. Smo polovinu humusa izgubili iz poljoprivrednog zemljišta i na određen način, ukoliko ne posvetimo našu biljnu proizvodnju našem stočarstvu i prerađivačkoj industriji, mi jedemo hleb budućih generacija jer unosimo organska đubriva koje dobijemo iz stočarstva, a ona se tako ne mogu uvesti. Ali Marijane, vidiš li ti u ovome svemu jednu... Znači, da bi imali održivu poljoprivredu, nužno je spojiti hektare kroz kariku, kroz stočarstvo, koja je najslabija u ovom trenutku, i točak koji valja podmezivati je onaj točak koji najviše cvili. A mislim da smo u stočarstvu, imamo 0,3 grla po hektaru, Evropa ima jedno, znači možemo da uvećamo proizvodnju 3 puta. Holandija ima 2 do 3 grla i u Holandiji se poljoprivrednici bune kad se sprečavaju da se bave stočarstvom, zato što imaju previše grla u odnosu na hektare. Mi na određen način radimo obrnuto. Ali zahvaljujući tome mi uvozimo iz Holandije meso. Nama treba hrabrost države da ovo završimo. Iz Brazila, iz Argentine, ko zna odakle se uvozi meso, pošto farmi nema. Pa ne, mi smo napravili sporazum sa Kinom, da li mi imamo proizvodnju. Da dođu Kinezi i kažu mi bi kupili goveđe i juneće meso, ali mi nemamo dovoljno tog mesa. I sad zamislite, oni... Pa i Turci, Egipa, svi... U nestašici teladi oni traže da se subvencionišu samo, a već imate nestašicu teladi, da se subvencioniše to samo uvoznih, da se subvencioniše samo domaćih, a da se uvozni to od uvoznih teladi ne subvencioniše, odnosno to po tovljeniku, što je po meni promašaj, jer u ovom trenutku su nam i prasići i telići preskupi, ono ko prodaje nikad nije dovoljno skupo, a zamislite sad šta bi bilo sa proizvodnjom goveđeg mesa kad bi sprečavali uvoz teladi ili tova. Jer ne može krava da se oteli nekoliko puta. Evo, Marijane, ali ti u ovom svemu, da li vidiš jednu političku akciju i pošta i traktoristi kao da Srbija stane? Oni stvarno hoće da Srbija stane, da penzije ne nose poštari, da ne može da se prođe, da bude neka blokada Srbije. Nije to prvi pokušaj. Jedno je kada vi radite za državu, kada je država poslodavac, ali u ovom trenutku država nije poslodavac poljoprivrednicima, i jedno je kad protestuju školstvo, zdravstvo, vojska, policija, poštari i tako dalje. On ima je država poslodavac i vlada onda mora na poseban način da pristupi do poljoprivreda, za koju oni traže da bude izložen na tržištu. Ja predlažem da u nekom sljedećem mandatu mi odvojimo jedan deo sredstava iz direktnih podsticaja za sezonske intervencije, da recimo se očuva dohodovna sigurnost malih poljoprivrednih gazdinstva, tako što kad vidimo da su cene ispod troškova proizvodnje ili su zarade veoma male, dodamo da očuvamo dohodovnu sigurnost tih poljoprivrednih gazdinstva, će nam trebati da proizvode i sljedeće godine. Hvala, moramo završamo, vidimo se uskoro ponovo, nastavit ćemo i...
moramo pametno razmišljati za ove stvari, zato što ne smije biti oštećeni ni poljoprivrednici, ni potrošači. Moja preporuka poljoprivrednicima da ne dopuste da ih po uzoru na Ćutu i ostale pretvaraju u drumske razbojnike. Mi smo poljoprivrednici i to treba da ostanemo. I država će svakako u narednom periodu voditi računa da ti podsticaji dalje budu pozamašni, da ih podsjetim da je umjesto 22 milijarde sada agrarni budžet 115 milijardi. Hvala najlepše. Hvala. Nastavljamo dalje.